Moj sljedeći gost je dobitnik javnog priznanja 31. januar, Dragan Kostić, dugogodišnji radnik Simpa, poslovođa hotela Simpa Pržar Vranje. Njega svi vrlo dobro znate jer svako ko je bar jednom bio u restoranu zna ko je Čikadace. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i dobro vas našao. Evo na samom početku sve čestitke. Hvala puno. Najviše gradsko priznanje pripalo je upravo vama. Da li ste očekivali, eto, koliko vam znači ova nagrada? Pa znate kako, nisam očekivao, hvala svima, počeo od mojih rukovodioca i Simpa, generalnog direktora, što su mene predložili, sva ekipa gradske uprave, gradonačelnika Milenkovića i celokupni taj konzilijum koji je zasedao, da proglasi tu moju nagradu, da me nagradi za taj 31. januar. Hvala puno svima. Nisam je očekivao, ali izuzetno mi je zadovoljstvo. Kada ste proglašeni, evo mi vidimo iza i kada ste izašli na binu, kakve su to emocije bile? To su strašne emocije. Neočekivane, odjedan put, baš ono velika radost, ispunjeno srce. Znači, eto, radio sam, smatram da mi je to velika, velika želja, bilo što svaki čovjek radi neki posao da bi do kraja došao do nekog cilja, do neke nagrade, do tako nešto. Da, o tome smo upravo sad pričali pre nego što smo se uključili. Rekli ste da Novaku Đokoviću više nisu potrebne pare, nije mu potreban novac. Da. Novac. Njemu su bitne titule. Da. Titule. Svaki radi svoj, ako radiš, ako želiš da radiš i ono, morao da očekuješ sutrani neki svoj uspeh ili tu nagradu i tako dalje. Šta su vam rekli kolege, prijatelji, supruga? Pa, svi čestitaju. Svi čestitaju, to se vidi iz duše i srca, se vidi da čestitaju. Svi kažu svaka čast, zaslužio si, bio si vredan, bio si u tom poslu vrh nečega, svaka čast. Šta kaže supruga? Ona je sa vama svih ovih godina. Ja sam mnogo puta pričao. Ona je najviše ispaštala zbog mene. Neprespavane noći moje, a njeno kuća, obaveze, deca, da izvede na taj put, što kako, jedno drugo, mislim. Više posvetiš pažnje poslu nego porodici, onda sve to, ona je nekada to ispaštala, ali ipak, eto, ja sam i jedan primer navodio, ja sam 36 godine u braku, a 34 godine nisam bio sa njom za Novu godinu. To su ipak, trebaš izdržati. Samo dve godine ste bili zajedno. Samo dve godine kad je bila korona i prve godine kad sam se bio ženio, tad sam još radio kao konobarče i zalomilo mi se da budem u prvoj smeni, da budem te noći sa njom. I šta ona kaže na sve to? Pa znate kako, ona je svesna toga da sam ja krenuo u taj posao i taj ugostiteljski posao je pretežno noćni rad. Posle svega toga kako sam postao šef sale posle 10-10,5 godine u tom hotelu gde radim, onda su 90% bile sve te noćne smene. Svaki prijem od početka do kraja. Propratiš svaku svadbu, svaki rođendan, svako bilo koje veselje, bilo koji prijem i tako dalje. Tako da su to mnogi, mnogi bili trenuci kada je ona bila sama kući, kada nismo mogli da odemo zajedno na nekom veselju, našem porodičnom i tako, ali eto. Ali upravo baš zbog toga, da. Zbog ljubav prema mužu, prema suprugu. Voli vas. Pa, normalno, sve se to uzraće i ja nju. Upravo baš zbog toga stigla i ova nagrada. Pa, jeste, mislim, ja sam mnogo zaljubljen u ovaj posao, kao srednjoškolac, nešto nisam planirao taj posao da radim, bila mi je drugi neki smer, nisam upisao, pošto ja bih usmeren obrazovanje, nisam upisao taj smer što sam želeo, onda gde ću, šta ću, onda sam odlučio, eto, to ugostiteljstvo, otišao u taj konobarski smer, završio, za neko dogledno kratko vreme zaposlio se, krenuo od 83. godine, 14. marta, krenuo da radim taj posao. Posle neko kraće vreme već su ljudi primetili da mlado konobarče vredno i tako dalje, i tako dalje.
iz dana u dana sve više oni mene hvali, ja sve više i više zavolim taj svoj posao koji sam radio. Eto, posle 10,5 godine oni su mene postavili tamo kao šefa sale i tako dalje. Eto, do današnjeg dana sam rukovodiocom tom objektu, pa što bi rekao moj bivši direktor Grota, ili sam dobar, ili su digli ruke od mene. Pretpostavljam da je ovo prvo. Ali eto, vidite da se ovo, da je ovo prvo ipak preovladalo, da ipak, znači, nešto. Trebaš voleti posao. I 30% je neke tehnike i sve dalje, a 70% je volja. Volja ili ljubav prema tom poslu koji ga radiš. Vi obožavate svoj posao, to se vidi sad i dok razgovaremo, a više puta smo takođe imali priliku i da budemo vaši gosti. I vi ste uvek nasmejani, uvek ste ljubazni, uvek ste vedri. U čemu je tajna? Tajna je u ljubav prema tom poslu. Mm-hmm. To je najveća tajna, nema šta. Zavoleo si to da radiš, znači ja izuzetno volim da radim taj posao, pogotovo usluživanje, da se šećem među ljudima, da pravim nekad i kad su ti rođendani i punoletstva, da pravim neke idem, ajde i tako dalje. Vozić onaj mali, tihu, tihu, tako da po tome sam prepoznatljiv. Mnogo puta mi sva ta mala deca pogotovo, pa kad su klinci u pitanju, hoćemo li stavimo kapice, idemo deca, ajde, deca svi gledaju mene i tako dalje. Tako da, ljubav je to prema tom poslu, tako da si, što bi ja rekao, čim obučeš bilo koje probleme da imaš na stranu, obučeš belu košulju, staviš leptir mašnu, ti moraš sve to staviti na stranu. Svi imamo i dobre i loše trenutke i tako dalje, ali kad odeš moraš da se lociraš za taj posao. Vodiš emisiju, došao sam kao tvoj gost. Isključivo to, nema drugo, zaboraviš na sve. Moraš, taj gost je došao da potroši neku paru kod tebe, da bi sutra dan došao i preko sutra. Moraš da ga uvažiš, ispoštuješ. Znači sve ostaje ispred sale? Sve. Sve ostaje čim uđeš. Čim obučeš belu košulju i pripremi se za posao, sve zaboravljaš drugo. Prošle godine ste proslavili 40 godina rata. Evo da vam čestitamo i to. Hvala, hvala. To mi je bilo iznenađenje od moje direktorke, menadžerke i kolektiva. Ja čak nisam se ni nadao tog časa da će bilo šta da bude. Mene direktorka zove, treba večeras jedan sto za 20-ak ljudi. Ok, imao sam obavezu da sređujem neke cene i onda da prelistam celokupni taj cenovnik i ja se unesem u to i uopšte ne pretpostavljam da će to biti neko iznenađenje. Dolazi direktorka u pola 8 sati, idemo mi tamo da snimamo neki apartman i da pošaljemo gostima i tako dalje. I onda vraćamo se. Svi moji kolege, konobari, kuvari, bivši direktor Nebojša Stojiljković, Goran Stojanović Grota, konobari, svi čistači, svi su se okupili tamo oko stola, ugašeno svetlo. Ja ulazim u sali, vidim tamo neke balončiće, šta ti ja znam. Mi idemo, ona uhvati mene za ruku, idemo mi vojničkim korakom. Prilazimo pored stola, vidim ja torta u srce, balončići, pokloni. Sve moje ljude ispred mene. A oni među vremenom, mi dok smo bili u apartmanu, oni bili svi po parkingu, utrčali tog časa. I onda prijedim svaka čas, mislim, to mi je bilo posebno zadovoljstvo i iznenađenje, što bi ja rekao, to je bilo iznenađenje za moj 40 godina. A ovo mi je posebno zadovoljstvo što sam sad primio od grada Vranja, znači gradske uprave. Ponovo svima da se zahvalim koji su bili ti, koji su me izglasali, glasali, predložili i sve te ljude, da im se puno. Nisam ja taj Dragan, da nemam iza sebe tu ekipu koja mi je to priredila, to iznenađenje. Znači, ne mogu ja sam da igram utakmicu ako nisu tu
konobari uz mene, ako nisu tu kuvari uz mene, znači ja časno i pošteno volim, ono se kaže u minut, pogotovo kad su ta veselja, izuzetno volim da vodim protokoli svadbe, što se tiče rođendani, da, punoletstva, da, ali svadba, svadba je ipak jedan najveći čin i ono, ja izuzetno to volim da vodim taj protokol. Znači, i mnogo puta sam se udubljivao u te priče da uđem kako se tamo venčavaju, kako ovamo, kako ovo, kako protokol rade, ono, gledaš na internetu, skidaš sve te stvari, tako da, da, u tom sam baš sam se trudio da maksimalno, jer ipak čovjek jedan put pravi veselje, svadbu pogotovo, jedan put se ženi, jedan put se udaje, to je jedan po meni vrlo, vrlo bitan čin. A i mnogih tih delegacija, kažem, imao sam čas, izuzetne časti da služim, da kažem, nije bio neki predsjednik posle pokojnog Titu, da nije prošao kroz mojih ruku. 88. godine sam imao čas i zadovoljstvo da služim gospodina Slobodana Miloševića, negde 93. deda Vramčeta, Borisa Jovića, Koštunicu, Borisa Tadića. Imao sam čas i porodicu Karađorđević kad su bili tu u Vranju. Dva puta sam imao čas da služim gospodina Vučića. I niz ministri i tako dalje koji su dolazili. Ipak je to bilo prepoznatljivo mesto. Pržar. Simpo. Za 40 godina rada, i sami ste rekli, bilo je tu puno proslava, rođendana, svadbi i samim tim i nekih lepih trenutaka. Čega se sećate? Je li ima nešto posebno što vam je ostalo u sećanju? Pa, svaka ta veselja, svaki ti trenuci su na svoj određeni način. Ja sam, meni tako isto ostalo dosta urezano u glavi, kad sam bio u makedonskoj ambasadi kod Zorana Janackovića dok je bio ambasador u Skoplju, bili smo na Vodnogore gde služili smo neke američke teše koji su odlazili posle završenog mandata njihovog i onda smo mi i Simpa imali ne obaveze, nego smo bili pozvati da odemo tamo da poslužimo. Tad sam imao čast da služim te rukovodioce tamo u ambasadi, teše i tako dalje. I onda sam radio onim belim rukavicama, ono, pravo ugostiteljski, znači gde se znalo nekog protokola, ono, baš na nivou. A što se tiče nekih drugih stvari, 99% su bile sve lepe stvari, imao sam i dva neka malo tragična događaja koja su bila pre nekoliko godine kad su onog momka ubili u hodniku. I ti sutradan, te noći ne možda spavaš, sutradan dođe, imao sam isto svadbu. To je bio neki, mislim, zimski period je bio. Tu se dočekuju svekar, svekrva, ta stašta, mladenci pored onog žbuna u hodniku. Ti izađeš, posetiš se, sinoć je bio tu čovjek koji je bio mrtav. Sad očekuješ mladence, snaje i tako dalje. To mi toliko i trenutak jedan kad je čovek dobio unuka i onda odigrao jedno kolo, a bio je bolestan, nešto srčano ili tako šta ja znam, i popio pola čašicu rozea. I odjedan put je pao u kolo, izneli ga napolje na terasi, počeli do pumpavanja, ono, čovek umire, hitna pomoć došla za neki minut, čovjek je umro. To su ti neke scene koje ti ostanu urezane u glavi, ne možeš posle noću da spavaš i tako dalje. Tako da to su malo te... A imao sam situaciju gde, na primer, rođendan. I sad ustaje kum da zašiša dete i tako dalje i baba gura dedu, deda kaže idi. I deda ide u auto, donosi petliče. I petliče tu da se zašišaju krilca. Tog časa sve volim da znam,
nisam pitao ljude zbog čega, kako, sutra dođe čovjek da plaća, da plati. Ja pitam koji je to čin, zbog čega i kako, što, jedno. Kaže, deca su blizanci. Treba kumi nešto treće da zašiša. I zato sam i malo pre napomenuo. Svadbe, volim više da vodim. Protokol. Se zna, mlada s desne strane, mladoženja s leve, kumovi sa desne, pomratimi sa leve i tako dalje. Potpisivanje, pod broj 1, kum je uvek broj 1 u matičnoj knjigi, pomratim ili kum 2, podredni broj 2. Sve je to taj neki protokol. Ali kad su u pitanju rođendani, volim da vodim protokol, ali ipak sa nekom rezervom. Svaka mahala, svako selo, svaki gradić ima neki svoj običaj. Pa ne bih želeo mnogo da ja kao, taj šef tamo filozofira nam i tako dalje. Tako da, ipak propustim. I on kaže, zbog toga i toga. Imao sam naredne, sledeće neke godinu, godinu i po dana, isto su ljudi bili iz Poljanicu, koji su imali isto, i onda sam se sa tim likom slikao petliče između nas, sam i zagrljeni onako. Tako da mi to bilo u sećanju onako urezano ostalo, da se sećam tih događaja i trenutaka. Je li imate možda neku anegdotu, eto, koju često prepričavate? Pa mislim da je ova sad pričica baš anegdota koja me podseća na taj koji prepričavam. Ja sam svoje punoletstvo proslavila u vašem restoranu. I bilo je zaista predivno, jeste bilo pre 10 godina, puna decenija, ali dobro. Ono što vas krasi, to je pre svega ta jedna ljubaznost prema gostu. To da vi ispoštujete svakog čoveka koji je u sali. Bez obzira da li je sala puna gostiju ili to samo 102, vi ispoštujete svakog. Kad tad, to će da se prepozna. Da li posle godinu dana, da li posle 40 godina, sve se to prepozna. Ljubaznost je na broj 1, što sam u startu rekao, ljubav prema nekom poslu. Trebaš voleti posao. Ako ga ti voliš, radiš ga iz duše, mora neki da bude i zadovoljen ispred vas. Tako da to radim iz duše. Šta biste poručili to mladim ljudima koji žele da se bave ovim poslom ili su krenuli da se bave poslom? Pa znate kako, Vranje već postaje grad gde se otvaraju već dosta hotela. Treba će tih mladih konobara, kuvara i tako dalje. Ako sva ta deca znaju da to iskoriste, svaki čovek mora biti doktor svog posla. Što kažem, ja sam doktor svog posla. Ja sebe ako ne cenim, tamo peti neko sigurno neće da me ceni. Gradi, radi, zavoli. Ostavi telefon na stranu. Budi vezan za posao. Uči, gledaj od starije, kradi posao. Tako da, s tim da ta omladina... Ima dece koji žele da nastave taj posao, ali 70% njih više da odu samo da odrade posao. Ne zanima ih da li treba ova čaša ovako da stoji, da li onako, da li kako će da je stavi. Sve to ima te ugostiteljske uzanse, što ja kažem, na pravom onom ugostiteljskom načinu služiti i ono, znači, ima si tu. A mogu ta mlada deca... Hoteli se otvaraju, evo sad je u Vranjskoj banji, evo sad je ovaj hotel Vranje stari, treba će mnogo tog kadra i već je deficitaran, trebaju ta deca i pretpostavljam u narednim generacijama bit će plaćeni, da ne kažem ko doktori, ali bit će plaćeni vrlo, vrlo dobro. Mnogo više nego neki radnik tamo koji je u nekom preduzeću sigurno. Sigurno. Tako da ne krenu, ne kuće, imaju od koga da još da nauče šta. Tako da želim im se najbolje. Eto, pored svega toga što ste nabrojali, je li važno biti timski igrač? Vi ste pomenuli svoj tim. Jest. Mora biti dobar trener, moraš imati dobre igrače,
poslušne, znači svaki pogled, što bi ja mnogo puta rekao, izađe sa tortom, čaše za šampanjac, ja s jedne strane, konobar s druge strane, samo se pogledamo, ide. Treba taj tim, treba to, treba, čim se okreneš, podigneš glavu, mora da ga vidiš da je, šta je, kako je, da se prati. Isto kao na utakmici. Trener gleda, viče po njih, aj tamo, ajde vam, ajde ovo, ajde ono. Tako da... I za sam kraj ove emisije, da li je ova nagrada kruna vašeg rada ili je samo podstrek da radite još bolje i nižete još rezultate? Veliki podstrek. I dalje da radim. Da pozdravim sve kolege, sve ugostitelje Vranja, sve gledaoce vaše, da im se zahvalim. Počeo od Simpa, preko grada Vranja, sve te ljude koji su prepoznali mene, moj rad, sve vas. Hvala puno svima, od srca. Hvala vama što ste danas bili moji goste. Želimo vam još puno lepih dana u restoranu i uspešnih pre svega. I naravno, vidjet ćemo se. Hvala puno, hvala puno sve vama. Hvala vam puno.